Mislim da smo imali lep razgovor i ja sam otprilike sumirao šta smo sve radili u Pirotu sa Evropskom unijom i sa podrškom koju imamo od Evropske unije i mislim da je podrška Evropske unije uslovila da je Pirot dosta promenio svoj izgled u zadnjih 15 godina, da je postao atraktivniji grad i za življenje, za život svojih stanovnika, ali i za privlačenje investicija. I to govore brojke kao što je smanjenje broja nezaposlenih, kao što je povećanje prosečnih zarada u Pirotu, kao što je povećanje investicije itd. itd. Sa druge strane, iako možda nije uobičajeno da se gradovi poput Pirota bave lokalnom diplomatijom, moje mišljenje je da voz Srbije koji ide ka Evropskoj uniji putuje brzinom najsporijeg vagona. Mislim da Pirot sigurno nije najsporiji vagon, ali bih voleo da mnogi gradovi u okruženju imaju brzinu poput Pirota. Definitivno mislim da Srbija napreduje ka Evropskoj uniji i da taj napredak se odražava na kvalitet življenja i porast standarda. I mi ćemo se u Pirotu, što se nas tiče, truditi za tako i nastavimo. Hvala na dosadašnjoj podršci i saradnji. Nadam se da ćemo i dalje sarađivati ovako uspešno i još uspešnije.